Hej devojke, momci i svi ostali, znate li šta možete uz Total pakete? Kad imaš omiljenu pesmu, slušaj je svuda, u kolima, u avionu, nek ti svira iz džepa i nauči sve reči. Kad imaš omiljenu pesmu, pronađi još milion boljih da ti nikada ne dosede. Odaberi Deezer uz Total pakete i dobijaš 10 GB samo za muziku. Uživaj u domaćim i stranim hitovima, čak i kad si offline. Telenor, najbolja mreža.